svaka čast, bravo, velik narod, veliki predsjednik naš, naš Vučić, drugog čoveka nemamo, živeo naš Vučić, živela naša Srbija i po ovolikoj kiši narod se okupi u velikom broju. Jeste vi došli odavde iz Beograda? Sa Kosova. Sa Kosova? Mi smo sa Kosova došli. Kako vi komentarišete današnje rešavanje na Kosovo i Metohiji? Pa kako, sve za najveću ocenu. Prezadovoljni smo, vraćamo se zadovoljni. Vraćate se zadovoljni, iako su skidane zastave sa zgrada, srpske zastave sa zgrada u Zvečanu. A pa to je druga priča. Pa druga, ja vas pitam za to, kako komentarišete taj događaj? Pa to osuđujemo, to vidite šta nam rade. A šta ćete vi uraditi? Uradit ćemo i mi nešto. A šta? Mi Srbi imamo strpljenja, čekat ćemo do zadnjeg i onda zna se šta će da bude. Hvala, doviđenja. Hvala vam.